i sada još dobre energije, jer ona upravo po tome i poznata, kako god uđe i gde god uđe, zrači onako dobrom energijom, velikim širokim osmehom i dobrom namerom pre svega. Sa nama je Suzana Mančić. Ti si to pripremila i lutriju, ili da? Jesam, Suzi, za malo kasnije da bi došla. Obrni i okreni. Dobro. Ti se polomi u životu šta sve nisi radila. Ali, loto, devojka ostade. Pa šta ćeš? Jel' tako? Takva mi sudbina. Tako ti krenulo, pa tako ostalo. Tako mi krenulo. U ostalom, lepo je ovim godinama biti devojka. Eto, biti devojkom, jel' tako? Tako je. Inače, su li tvoje kuglice životne koje su bile izvlačene, koje si ti sama izvlačila ili neko drugi, bile srećne ili nisu? Pa slušaj, uglavnom jesu. Jesu. Uglavnom jesu, ali eto, i neki kukolj se u žitu našao. Da, mora neki. Ali, bože moj, to je život. Kako si? Život nije bajka, uvek sam to govorila. I nije što i poljem preći, ali ako si Suzana, onda znaš na koji način što bezbolnije. A zar ne? Nije što i poljem preći, dobro si to rekao. Da, ali sve iz ugla toga ko je kakav, jer recimo nekom jeste teško, ti se ne daš godinama i svoj vedar, duh, optimizam jednostavno ne daš. Zato ti mene stalno zoveš u gosta. Jeste, istina. Ja volim takve ljude, da. Preko glave mi je kukanje. Ali moraš i ti doći u Suzanin izbor. Pa hoću kako neću u Suzanin izbor. Inače, Suzanin izbor traje kao emisija već koliko dugo? 6 godina. Iste smo? Da. Pa da. Bravo, Suzi. Svaka čast, to je za poštovanje. Znaš, nije toliko teško ni napraviti emisiju, ali opstati dugo, to jeste. Bravo. Suzi, ja te moram iskoristiti, pošto je sutra Sveti Nikola i da neku postu, trpezu da nam napraviš ako nemaš ništa protiv. Zato sam se ja obukla ovako crveno, lepo, na radost. Malo svečano, dobro. Pa je tvoja slava? Moja slava je Sveti Aranđel i ja sam rođena dan posle. Tako da, u mojoj kući koja je bila komunistička u vreme mog detinstva, mi smo slavili moj rođendan po 3 dana. I neko se uopšte, mislim, šta smo slavili. Imali ste pokriće u to vreme. Imali smo pokriće, ali moram da priznam, nije dolazio sveštenik, nismo imali žito, ali recimo u pirotskom kraju žito nije ni obavezno za Svetog Aranđela. Ne znam zašto. Kažu živ svetac. Šta mu znači živ svetac? Evo, Bože me oprosti, ne znam. Upravo to, od kraja do kraja kod nas su različiti običaji, to manje lepota, sve neka. Je li tvoj Simeon, Suzanin muž, slavi slavu sa tobom, je li uopšte označava, mislim, je li svestan što mi to radimo? Pa on mora da dođe u Beograd. Mora. Morao je da dođe u Beograd, da. Inače, Grci nemaju slavu, nego imaju imendane. I njih obeležavaju. Svaki drugi dan je neki imendan i ja kažem, pa kako to zapamtite? Valjda imaju sve u telefonima, znaš, i onda, kad je za Dimitrisa, 1.200.000 Dimitrisa, oni zovu. I tako, sve u svemu nama je mnogo lakše. Da tebi dosta jedan Simeon? Dosta. Dosta. Ne bih htela dvojicu takvih da imam. Ne. A on više Suzana, da li bih htela? Ne bih izdržao. Ne bih izdržao. Ajmo, Suzi. Ajmo. Šta si ti to nama lepo danas? Pa znaš šta, pošto si rekla da bude posno, evo ja ću pripremiti jedan rižoto. Potrebne su 3 šolje riže, 1 šolja belog vina i 5 šolja vode. Da ti uključimo. Tako to nekako uvek ide. Dobro. Stavit ćemo puter. Ne, margarin, pardon. Pa dobro, možda. Pa puter ne bi, pošto... Margarin je. Posno. Margarin. Dobro. Pustiti da se malo, evo ga, već se topi, ali ovo brzo greje, boga ti gledaj. Suzi. Crni luk. Beli luk. Opala. I beli i crni stavljaš tu odmah. I beli i crni, da. Mada bi ja stavila malo više belog luka, znaš. U odnosu na crni. Ja volim beli luk. Ja beli luk stavljam i u supu, pravo da ti kažem. I u supu? I u supu. U kafu ne stavljaš. Znaš kakva je supa? U kafu bar ne. U kafu ne. Nisam ja ni u supu, moram da pisam. Da. I evo, to se sad polako prži. A vi zna, ja recimo dugo nisam znala da pirinač, ako hoćete da imate dobar rizot ili dobar pilav, da on mora prvo da se uprži. Zato ćemo mi sad njega, ovdje ima malo više od 3 šolje, jel da? Pa nema. Nema, sve je izmareno, jel? Nema, 3 šolje. Opala. Ajmo. Znači, prvo ga tako stavljaš, bez vode ikako. Da. I onda on malo na ovoj masnoći... Se prvo upržimo. Požuti. Pa
Pa tek onda dolivaš da. U staru vodu. Tama, dok to malo vrtiš... Gde je ta kamera koja slika od uzgore? Evo, vidiš tamo u mraku. Aha, a, eno je. Hello. E, evo nas. Ovo polako radi. To. Dok to radi, dok ti to malo vrtiš, poznata si po tome što voliš i da putuješ puno i nema gde te bilo nije, a Boga mi si iskakala iz aviona. Jesam. Padobranom. To je onaj zajednički skok sa instruktorom. I imamo sliku sigurno. Evo je, evo Suzi. Je to preko letanja ili znatno... Ovo je, ovo je inače moja montažerka i pazi, ovolicna žena, ali srce ovoliko hrabrija bila od mene. I to su bile pripreme. A pripreme, aha. Da. Tako da, recimo, kada smo aterirale, kada smo se spustile, ona je bila potpuno podignuta adrenalinom, a ja sam mislila da ću se onesvestiti. Pa ne znam kako nisam. Ne znam kako nisam, ali je to bilo stvarno jedno fantastično iskustvo. E, a Suzi, ovo si sada gde? Putovala si, nema gde bila nisi. Gde ti je bilo najlepše? Jao, znaš gde je ovo? Gde? Ovo je Hitlerovo ono, Eagle's Nest. A u stvari se zove... Čekaj, kako se zove na nemačkom to mesto? Kao nešto. Kilštajn. Kilštajn se zove. I ja sam tamo bila sa Simeonom pre možda 15-ak godina i sad smo vodili njegove unuke da oni to vide. I bila sam jako razočarana jer su od tog Kilštajna koji je bio opremljen onako autentično kako je zatečen, jel, sa tim nekim salonima, draperijama i tako. Odjednom je to bila pivnica. Jako sam bila razočarana. Ti smo popila pivo. Nadam se, popila sam pivo, ali... U situaciji. Jeste. E, ajmo sad da nalijemo tu vodu, onda pa da... Ili imaš još neku sliku? Imam, samo da nalijemo vodu, pa da... E, čekaj, prvo ćemo vino naliti. A, vinom. A, in vino veritas. Aha. Ovde smo izabrali... Vino rakiju ili vino? Pa sad zavisi. Znaš, ja jesam rakijaš i ako krenem sa rakijom, onda je bolje da ne mešam pića. Dobro. Ali... Vino je divno. Vino je plemenito jedno piće, mada i rakija kad je dobra, ono je dobro. I ona je fina, Boga. Slažete sa mnom? Gdje si ovo, Suzi? Kineski zid. A, pa kineski zid, to se vidi iz aviona. Da, kineski zid. Što želim. Znaš šta? Posle onog filma Bucket List, kao lista želja, ja sam sebi napravila listu želja i ovako zakačila Simeonu. Vidiš? Hoću da vidim to, to, to i to. Kilimandžaro, Viktorijine vodopade, kineski zid. I kročila sam na taj kineski zid. Samo mi prosledi tu listu želja da ja prosledim ovom. Pa ti dodaj nešto svoje. Dodat ću sigurno da sumnjaš. A ovo je splav na kome smo mi celih godinu dana snimali našu emisiju. To je Kopernikus splav. To je i naš glavni emiter, televizija Kopernikus. I to je Sava River. Tamo sam stala reći, ovo mi je Beograd. Beograd je malo u bluru, ali pazi, izgleda kao da se na Acapulco. Izgleda. Ne, ja obožavam Beograd, veruj mi. Pa kako ne. A ovo nije Beograd već? Gde si to? Ovo je Rim. Tamo u pozadini, ako bi se malo uveličilo, bile su one stepenice na Španskom trgu. Da, da. Ili španske stepenice na Rimskom trgu. Kako god. Da, da, da. I u toj ulici su divne radnje. Eto, čovek napari malo oči, malo nešto kupi. Malo gleda građevine, malo radnje. I onda kad sve potroši sedne na one stepenice i kaže šta ću sad. I kafu s nogu. Ovo je Venecija. Ovo je Venecija. Venecija je grad kojem se ja stalno vraćam. Venecija je bila moja prva destinacija u životu kada su u pitanju inostranstva. Da, da. Recimo, završila sam osmogodišnju školu kao đak generacije i Vukovac. To mi je verovatno... Ljudi ne mogu ni da veruju da sam ja bila takav štreber. I mama i tata su me... vodili u Veneciju, išli smo Fićom, prespavali smo negde u Sloveniji, da li Bohinjsko jezero ili Bled, ne znam ni ja više. I to je bio moj prvi izlazak u inostranstvo. Verovatno sam tad prvi put i izvadila pasoš. Suzi, znaš da je bio moj isto? Stvarno? Sad te slušam i pomislila sam, Bože, kad je bio moj, i setim se, sam mama mene vodila autobusom, mi smo išli iz Zagreba tada, autobusom sa njenim poslom, isto u Veneciju. Eto, vidiš. Pa ne, Venecija je jedan božanstven grad.
ja ne znam, ja kad dođem u Veneciju, ja se osjećam kao da sam sela u mašinu vremena i otišla u Božju mater. Nema automobila, nema ništa. Doduše, kad su me mama i tata vodili, mi smo išli mnogo skromnije, bili smo smešteni u nekom jeftinom hotelu u industrijskoj zoni, jel? Ma, mi smo se vratili isto noće. A ne, ali pazi, posle toga se išlo drugačije, posle toga Romančićka malo ušla u pare. Pa malo po ramo kanalima. Evo, stavili smo grašak. Malo ćemo sačekati za ovaj suve kajsije i za orahe, to ćemo pred kraj, ali čekaj, nismo posolili. A, to ćemo isto dodati unutra. Mi samo pričamo. A, pričamo. Mi samo pričamo. Znaš što mi je, kardiolog mi je rekao, izbacite so. Evo, vidiš kako sam izbacila so. Možeš da smanjiš na pola. Dobro, Suzi, ako te gleda kardiolog. Ali zato bibera, možete koliko hoćete. Ovo je moja mama. Vidiš kako je bila lepa žena. Mama i ja, pa tu sam možda imala, koliko sam mogla da imam? 3 godine možda. Pa možda 4 najviše. Možda 4, da. U Lovranu smo bile. Da, da. E, lepo. E, i kad se to malo sve ukuva, stavimo, kao što si rekla, suve kajsije, jednu pola čaše i orahe, zato što će dati punoću ovom rižotu koju stvari posan. Da, tako je. Tako je, evo, sve ćemo da izvršimo. Uzmi ovo malo što je ostalo, to je zdravo, znaš. Bravo, to je puno, puno kalijuma. Bo jeste inače zdravo. Jeste, da, za nas žene pogotovo. Tako je. I vidiš kako izgleda, pogledaj u koliko boja. A vidi, pogledaj u koliko je boja. Ti ćeš ustao dodati losos, ali ako mene pitaš, ovo je dovoljno. Može da se jedi bez lososa. Pa u rupu ćemo da stavimo losos. E, a ovo je recimo loto iz neke 84. 5. godine. I recimo taj komplet, pura lana, najbolji lan i najtanji sam kupila upravo u Veneciji. Evo kad smo se dotakli Venecije. A vidiš, bubanj je mehanički. Iza bubnja je stajao Dule Ružin i okretao. I vrtio. I okretao, okretao, okretao. Ja, sjajno, kako je to nekada bilo. Da, i onda ja prihvatim tu kuglicu i on mi stvarno govorio, pazi da ti ne ispadne, pazi da ti ne ispadne. I stvarno mi jednom ispade kuglica i odlete po onom studiju. Mislim, onaj njihov, kako se zove, komisija, onaj zutrije, samo što me nisu ubili. Samo što me nisu pojeli. Da, da, ne može da ide, da, da. E sad već mi pričamo i ja mešam ovo. U principu, što manje mešate rižoto ili pilav, on će biti bolji. Preće da upije. I upiće i neće se onako zgnjecati, znaš. To. Neće biti gnjecam. Tako da ćemo mi sad pustiti ovo da provri, jer smo smanjili, aj malo smanji još ovo. To ćeš više, ajde. Da, eto, tako. I neka malo vri jedno 15-20 minuta. Dobro. I onda ćemo ga poklopiti i ostaviti sa strane. E, onda on upije sve, pa ćemo ga onda naliti u ovu našu lepu posudu. Kad se nalije u posudu, pošto znam da već ima još jedan gotov, pa ne moramo sve to ni dočekamo, kad se nalije tu, je li onda samo ostaviš da se ohladi? Ne ide u rernu više? Ne, ne ide više. Mada može, slušaj. One stare domaćice, one vole sve vole zapečeno u rerni i ja sam pre neki dan pravila neki postni pasu. I kad sam ga napravila, rekao, što ja ovo ne bi zapekla u rerni? I prvi put sam u životu zapekla, e, ne da je bilo lepo. Dobije poseban šmek. Poseban šmek. Šta misliš da ga zapečemo ili ne? Ne. Pa imaš već gotov, tako da nema potrebe. Ali generalno, ili stavite u frižider da se malo ohladi i stegne, ili da se zapeče kako god. Ali nakon 15 minuta i onda kad skloni sa strane dok ne upije svu vodu, Suzi, ja sam ne bi pripremila i neka pitanja još. A, još pitanja? Da, da. Evo. Koji je glavni grad Norveške? Ne. Koji su članovi nove vlade? Ne. Dakle, samo je okrenula Suza na sve ovo naopačke i dobili smo venac. Da. E, je li ovo Suzi losos koji si rekla u sredinu? Jeste, jeste. Ovo je losos, evo vidite ga. Sad ga možete naslagati. Pečeni, samo rerni. Sveti Nikola je posna slava i to bi trebalo da se poštuje. Pa da smo mi navikli da stalno izvrdavamo nešto, pa onda... Znaš šta, zavisilo je od kraja do kraja, pošto moj bakiju iz Like isto bila Sveti Nikola, ali tamo nije bilo toliko mogućnosti. Imali su što su imali, slavili na način sa onim što su imali. Tako da je to sve zavisilo. Da, baš su imali losos. Pa baš su imali i ribe. Baš su imali losos. 100%. E, tako.
E sad to treba dekorisati. I s ove strane, ja s ove, možem. Da. Znaš šta? Ja nikada nisam obraćala pažnju na dekoraciju. Ni ja, iskreno. I to mi se obilo o glavu u jednom takmičenju za kuvanje. A to? Kad su me dohvatili. Oni vole da to sve bude. Pa na što ovo liči? Pa jeste vi neka domaćica, pa šta vi tražite ovde u ovom programu uopšte? Jel? Tako da sam jako loše. Na jedvite jade sam... Prošla. Došla do finala i onda su me izbacili. Onda više nisu mogli da mi gledaju kroz prste, rekli su aman bre dokle. Suzi, kod nas ne ispadaš, baš te briga, ovde nema takmičenja. E, slušaj, ovako je moja majka volela da dekoriše. Kaže, ja da seckam, ja volim kad je na palamare sve veliko, tako da, recimo, skuva supu, čekaj, ovo ipak, da malo pripazimo. Skuva ti moja majka supu i onda samo ovako ubaci peršun i dođe njen rođeni brat na ručak i kaže i vadi ovako iz tanjira i kaže, Verice, a šta je, kakvo je ovo granje? Mi to prepričavamo dan danas. Kakvo je ovo granje? E, tako ti je to. Nisam ni ja bolja, tako da ja je razumem potpuno. Ali da napomenem koliko je peršun zdrav. Evo ka. Koliko je dobar za ten, kako možete napraviti od ovog peršuna što vam preostane, lep tonik za lice. Pa zar nije lepo, Suzi, baš je dobro, šta hoćeš? Fantastično. Ko kaže da ti ne znaš da dekorišeš? I ja isto. Pa ti si mi pomogla sada, vidiš? Nisam ja bolje čuti. Znaš da, zato ja imam moju Žaklinu koja mi spremi, dekoriše i sve sredje tako kad su slave. Jer realno, kad mi ovako snimamo po ceo dan, ti nemaš vremena, dođeš kući i sada da kuvaš. A naročito da dekorišeš. A naročito da dekorišeš. E, Suzi, pošto smo ovo napravili, ne može biti lepše no što je. Ovo moramo da se slikamo s ovim. Pa moramo da se slikamo nego što ćemo. Ovo je fantazija. A ja predlažem da uzem ove loptice, improvizovane loto. A, aha. I da vidimo koje ćeš pitanje izvući. Koje ću pitanje izvući? To po brojevima? Po brojevima. Dobro. Da sam ja onaj bubanj koji trese. Opala. Evo, broj jedan. I moraš glasom kao nekada da pročitaš sama sebi pitanje koje ćeš vidjeti sada. Izvučanje broj jedan. Znak pitanja. Šta kaže Suzana Mančić ujutru kada se pogleda u ogledalo? Teško uzdahne. Ajmo, ajmo, ajmo. Broj 10. Izvučanje broj 10. Glasom koji si koristila u sinhronizacijama, reci svoju želju za novu godinu. Inače, to ono možda što ne znate jeste da Suzana jeste sinhronizovala crtane filmove. Ali u kratkom periodu nisam se baš mnogo dobro pokazala. Ja u to sumnjam, iskreno lajde. Evo želim Deda Mraza da pozdravim, da kažem da sam bila dobra devojčica i da bi trebalo da mi pošalje jednu metlu. Ma da, metlu. Metlu. Evo, sve prave veštice koriste metle za transport. A ti si veštica u crtanom filmu, ja? Jesam. Želim leteću metlu, možda dalje. Ajmo dalje. A, čekaj. Izvučenje broj 2. Da vidimo šta kaže. Da li si nagazila Simeona prilikom venčanja? Kao što to običaj i nalažu. Slušaj, nalažu to i u Grčkoj. Jel? Grkinje to isto rade. Kad ga očepe ovako, znaš? Isto? Si ga očepila? Jesam, očepila sam ga. Jesi, jel te slušao onda? Nije mi bilo žao uopšte njegovih cipela, tako da to je bilo... Pa to tako treba. Treba se, slažem se potpuno. Bolje ga odčepiti na početku nego na kraju. Tako je. Jel tako? Imamo još jedno. Još jedno. Još jedno. I broj... A, gde je ovde? Ajde da kažemo da je to broj 6. Da, vidimo šta kaže. Grčka leti ili Kopaonik zimi? Pa znaš šta? Grčka leti u svakom slučaju, jer ja moram da budem u Grčkoj leti. Ja tu nikakvog izbora više nemam. Ja sam izgubila svoju volju čim sam potpisala, jel? Tako da ja leta provodim u Grčkoj. Kopaonik volim, nisam neki skijaš. I kada
ako bi imala dobro društvo i ako bi vratila onu mašinu vremena kad su mi deca bila mala, pa sa drugaricama odemo na kopaonik, pustimo decu u instruktoru, a mi sedimo i pijemo kuvano vino i smejemo se i pričamo, čitamo novine, čitamo knjige. Eto, tako bi volala da se vrati to neko vreme, a sada... To je ono zašto je voljena. Dakle, ona je izabrala i Grčku leti i Kopaonik zimi. Eto, ovo mi su uzmano mačiće. Je li, koja te ovo emisija po redu? 900, to je prošla. Prošla? Znači, tu smo negde, da. O, svaka čast. Da, šta ti kažu? Svaka čast. I ti tako? Ja sam tu negde oko skoro 300-ta. 300. To je, treba izbrojati samo, kamoli. Da. Evo, Suzaninog ručka. Da znaš da smo lepo napravile. Za Svetog Nikolu ne može biti lepše. Jeste, jeste. Evo, Suzi, i za kraj da hoćemo poslužimo. Da poslužimo, poslužimo nego šta? Nego da poslužimo. Čime ćemo? Pa znaš šta, hajde da probamo nožem. Ne znam kako će da se seče, pa ćemo izvaditi ovako s nečim. Ajde. Srcem. Srce. Srce, srcu. Volite se, ljudi, srećan vam praznik sutra. Svima koji slave, srećan. Koji slave. Pola Srbije slavi, druga polovina ide po slavama. Bar je tako bilo normalno vreme. Pa bilo tako, a sad eto, šta ćeš. Eto, vidi kako će to biti fino. Opala. Lepo, dekorativno, stvarno sjajan predlog, Suzi. Da. Svaka čast. Evo, i dobro, nije se raspalo. Da, evo malo parčića ćemo ovde da stavimo lososa. Svega pomalo. I ti biraj kome ćeš dati. Ja ću dati ovoj finoj gospođi. Ovoj finoj gospođi. Tako je. Evo, ovako mora da stoji i ovaj jedan paradajzić. Evo, jel imamo salvetu? Nemamo. Sve ću da donesem. Ja sam videla da svi mama donose. Verovatno zato što ste vi najiskusnija domaćica ovde. Izvolite. Vi ste najlepši. Evo, izvolite, hvala. Ja mislim da smo lepo napravili. Da, da. To je ukusno koji vi ste. Kažem, ja sam zanesena Suzaninom lepotom. Jao, hvala vam. Ona pleni ljude, ona pogledom, okicama njenim. Hvala. Sve nas ovde omađija. I ne sumnjam u ovaj rižoto koji nam je napravila i poklonila da probamo. Isto je ukusan koji ona. Samo mikrofon. Ja mislim da je Suza još ukusnija nego. Opala! Suzi moja! Hvala lepo! Da tvoj si me on ovo neće gledati. Pa neka gleda, pa zašto? Neka gleda, ja mislim da muškarci uživaju u svojim atraktivnim suprugama. Mislim da je to u redu. Sam mislim ima ženu koju niko ne gleda. I neće i ne zanima, da. Da. Pa... Upravo tako, jedinstvena Suzana Mančić. Nataša Pavlović. Sve ove praznike da ih provedete u sreću, veselju, da sve ovo što preprođe, da putuješ još više. Jao, znaš šta, ovo je godina bila otkazanih letova, otkazan sve. Sve on nam je život bio otkazan, ali imamo jedni druge i to je jako dobro. Bravo. Čestitam ti, želim ti sve najbolje. Ja tebi prosim. Ljubim vas. Poljubci za ovu divnu ekipu. I za vas gore u režiji. Ha, ha, ha.